U indijsku ciglanu, koja je u vlasništvu porodične kompanije Univerzum Kubušnice iz Aranđelovca, u modernu proizvodnu liniju koja je puštena u rad uloženo je 500.000 evra. Mirović je izrazio zadovoljstvo što se domaća kompanija odlučila da investira u indijsku ciglanu. On je naglasio da su strane kompanije dobrodošle u Srbiju te da se ulažu značajni napori na nacionalnom, pokrajinskom i lokalnom nivou, da se one odluče da posluju u Srbiji i da zaposle što više ljudi. Sa nešto malo više energije i sa više odgovornosti gledamo na domaće kompanije, posebno porodične poput ove, koja je uložila svoj kapital, svoje znanje i ovde instalirala jednu tehnički savremenu liniju vrednu 500.000 evra, zaposlila 60 novih zaposlenih i to učinila u uslovima realne ekonomije, jer za ovakvim proizvodima postoji tražnja. Te tražnje nije bilo u obimu koji je bio adekvatan pre 2 ili 3 godine, a kada postoji tražnja za građevinskim proizvodima, znači da građevinska industrija, industrija u oblasti izgradnje objekata, građevinarstvo uopšte u Srbiji napreduje i to je između ostalog, a i dobar pristup opštinske administracije, rukovodstva opštine na čelu sa predsednikom, motivisalo porodicu Spasojević i njihovu kompaniju da ulože ovde u Inđiju. To je jako važna stvar, zato što svi veliki objekti koji se grade i u Beogradu i u Novom Sadu i širom naše zemlje zapravo jesu oni objekti koji indukuju ovu tražnju, tražnju koja je motivisala kompaniju Univerzum da ovde uloži i da u narednim godinama, verujemo, investiraju još više i da imaju još masovniju i kvalitetniju proizvodnju. Deo svojih proizvoda oni izvoze i na druga, na strana tržišta i to je nešto što je zapravo naš ukupan zajednički cilj, da podstičemo svim sredstvima lokalna administracija kroz svoje lokalne alate, mi na pokrajinskom, vlada Srbije na nacionalnom nivou, domaće preduzetnike da se razvijaju, da ulažu kapital i da jednostavno kroz konkretne rezultate i svi zajedno imamo korist. Mirović je naglasio da domaći privrednici i preduzetnici mogu da računaju na podsticaje sa svih nivoa vlasti jer je cilj da se domaće preduzetništvo razvija više nego do sada. Vlasnik Univerzuma Branko Spasojević naglasio je da je cilj rukovodstva bio da fabriku koja nije radila 8 godina puste u rad. On je dodao da su tome doprineli i povoljni uslovi za ulaganje o kojima je govorio predsednik pokrajinske vlade, kao i novi sistem dozvola koji je doprineo i omogućio da pogon bude pokrenut. Predsednik opštine Inđija Vladimir Gak čestitao je porodici Spasojević na uspehu i zahvalio se što su rešili da ulože više od 500.000 evra u ovom trenutku u opštinu Inđija, što za rezultat ima više od 60 novo zaposlenih sugrađana.